danas lov na fazana u Zmajevu, pa ćemo vidjeti. Petar duva kao lud, ali nadamo se da je bude. Reakciju postavlja šampiona posle mjesec dana. Mogli bi danas do odmora, Da je otpustio, da. Što pregazi obećanja svoja. Euforija na maks. Prođe cijela nedelja, metka opalio. Ništa. Daj, matora. Daj. Sam polako uda da ne padneš negde. Napor! Ma gledam ja puno pucaju. Brita! Daj aport! Aport! Bravo! Bravo, Brita! Aport! Brita! Bravo! Gdje ti? Pusti. Joj, samo kruže, lepote moje. Ne možeš gledat u nebo, ne smiješ da gledaš u zemlju. E, ako neko ne stoji fazana... Pa pogledaš kad je Rus pucao fazana. Da evo, sad su se vratile, 10-15 komada je sletalo. Mislite, idemo mi ovo? Ali pucamo samo petlo. Poletela je koka. Racija patka. Puni džepove metkovima. Thank you.
Jenny! Nisi ga ni dokačio, beži. Drugi sam ga malo zakačio. Možda pa rep. Čekaj samo. Čekaj da probamo ovu soju što je ostala. Brita! Tačno mi evocira uspomen od lova na zec. Koka! Bravo, Jim! Bravo! Dođi vam! Moraš da ovo pa ti se lajmo pivo je. Zašto? Po broju vazan. Sad ti kao nisi, što pogazi obećanje. Ježak je ovaj život, naš umetnika. Ježak je život umetnika. Ko ne proba, ne može da shvati. Zadat još malo ćemo raditi. Ona... Mogu ću malo još ćemo raditi. Pa rekao da im je subio sinoć nekog sekirom, jel nisi? Jeste trali ruke, šta? Praći. Pa kad sam te zvao, si bio kod Belog ulici neki akumulator. Ne sjećam. Sad su naložili. Gonka zvuka. Zašto je... Snimio ove legalce. Ovdje je sad malo prijatnije. Čekaj malo desno da ovi prijeđu. Ajde Kančuko. Crna koka! A? Daj! Daj brate, daj brate, daj Kančuko. Pa on je sad ušao u travu, ja sam pukao tu gdje je bio dva komada. Daj matora! Gdje se dere? Čekaj! Ništa, abri. Samo vidim da prolazi. Gdje je ušlo u žbunje, ja tu tap tap, ali...
ga osjetilo odmah, jebom. Vi kako laje, na trak. Potrebu. Snimam te, pazi. Nemoj tako... Lako. Samo pazite na pucanje. Daj malo! Daj port! Jenny! Daj port! Sedi! Ne znam kako ste se ovo dogovorili, ali ja sam mom bratu pokazao da moj ker markira. Ne, pošto je Marićev ker markirao... Koliko je Marićev ker markirao? Marićev isto. Pošto sam ti ja pokazao koji ker... To je poznao, ja sam drugu, pa veži bre, to je poznao. Šta da mu radi? Samo jebote život, ajde, šta da mu radi? Šta kažeš, marđe, gospodin, ovo, ono. Može? Može. Pul! Ne valja. Aj, ponovo. Pul! Valja! Vrta! Daj nutra. Kan, idem nutra. Kan, traži. Vrta! Vrta, dođi! Čiren ker fali. Zovi. Dobat! Zavalo! Daj malo! Daj pot! Daj malo! Sedi! Sedi! Džove, i ranije. 20 minuta. Daj. Pazi. Makija mi ker ispred mene. Kako sam prošio ovo? Markira pas ispred. Daj. Daj, Jenny. Evo.
Bravo, momčino. Pa da. Uspešno, završeno. Po ovakvom vetru. Po gospodinu. Evo, zadnjih sata. Tamo. Uspešan lov, uspešan doručak, što je još važnije. Ovo doručak je bio nešto. Šta da kažeš? Rus je zdominirao danas.